Vidi jedan? Ne vidi jedan? Nemate roza majicu. Nema jedan. Daj mu 100 eura i on će se smiriti. Jebe ovo mater opet, jebi ga ovo njega. Zagradom. Druga. Ovo skoro ničo. Na nebu. Čimej, može struku ne. Zato ima loku i Ivana je panka. Ja sam ima ajmo, ruku dole. Ajmo još. Sad nekom komada vode, šorte na maškarite. Ajmo, jedna i druga. Thank you.